Poslednje pripreme za doček 2022. godine ulaze u završnu fazu. Borani žurno obilaze prodavnice i obavljaju poslednju kupovinu. U radnjama su gužve od ranih jutarnjih sati, a gužva je evidentna i na ulicama grada. Pitali smo građane gde će dočekati novu godinu i šta će poželeti u ponoć. Jesu gotove pripreme za doček? Pa, jesu uglavnom. Gde ćete dočekati novu godinu? Kući, u porodičnoj atmosferi. Koja je želja za 2022? Pa, želja uobičajena, ono da svima daleko bude bolje nego prethodna godina. Pa, uglavnom su gotove, samo čekamo ponoć. Gde ćete da dočekate godinu? Pa, sa unucima. Kod kuće? A, unuk i unuka i juče sam bila ja, deda Mraz, dala sam im poklone i tako večeras ćemo lepo se provedemo. Kući. Sa društvom ili sa porodicom? Sa porodicom. Ja sam porodičan čovjek. Ma jesu li gotove pripreme posljednje za novu godinu? Kako da ne, sve je u redu, samo da počne nova godina. Gde ćete dočekati 2020? Kući, sa porodicom, s unucima, ćerkom, ženom, tako da. Želja za 2022? Ma sve najlepše. Borani se spremaju za večerašnji svečani doček nove godine. Mi smo sreli Deda Mraza, naravno da je ovde na borskim ulicama ovih poslednjih dana. Dobar dan, Deda Mraza. Dobar dan. Deda Mraza, jesu li borani bili skromni ove godine kada su u pitanju želje za narednu ili su tražili nešto komplikovano? Ne, naprotiv. Bilo je veoma jednostavnih želja kao što su zdravlja da bude i da sve ovo prođe. Deda Mraza, može i jedna novogodišnja čestitka za sve naše gledaoce i za decu, ali i za sve nas koji više nismo deca. Pa, poželao bih vam sreću, radost i veselje i da dočekamo ovu buduću godinu sa još više sreće i veselja, da zaboravimo neke ružne trenutke, a da dočekamo raširenih ruku još lepše trenutke. Hvala puno Deda Mrazu, a evo i mi se pridružujemo njegovim željama i čestitkama. Želimo vam sve najbolje u 2022. da ste zdravi, srećni i uvek budite dobro raspoloženi. U ponoć obavezno poželite želju, jer čuda se dešavaju kada u njih iskreno verujemo.